koliko puta uđe pacijent pun straha, uđe u ovaj kabinet i vama kaže verovatno preporuku i kaže mene su poslali kod vas, donese pregršt analiza i znate kako u vas gleda? Vi to ne možete da zamislite. U vas gleda šta ćete reći. Taj moment kada pacijent dolazi kod vas, kao da čeka neku vrstu krajnjeg suda, kao da čeka nešto što vi treba da izgovorite, a ono što vi izgovorite, to je merodavno. Pa kao što ste kazali, kad pacijent gleda u mene, tako ja gledam u pacijenta, ne u tu hrpu papira. Dakle, najpre napravimo kontakt, ja se predstavim, a onda ide pregled. Taj fizikalni pregled, odnosno pregled, je ključni u odluci šta je najbolje za tog dotičnog potencijalnog bolesnika ili bolesnika. A onda kad napravite adekvatan pregled, onda gledate potrebne informacije, snimke, analize i na kraju date preporuku koja mora da bude najbolja za tog dotičnog pacijenta. Jer ako ne napravite dobru preporuku, postoji rizik da pacijent izgubi puno vremena i da izgubi glavu. Da ne ide kako valja. Pritom, zbilja, ja ne mogu dovoljno dobro da naglasim koliko je važan ne samo kontakt sa pacijentom, da on shvati da vi znate da mu pomognete i da hoćete da mu pomognete. I da donesete valjanu odluku. Naravno, u onkologiji je odlučivanje o dijagnostikovanju i lečenju bolesnika sa zloćudnom bolesti multidisciplinarno. Drugim rečima, postoji tim lekara, eksperata od dijagnostičara, genetičara, hirurga, radioterapeuta, interniste, onkologa, pa do palijativnog zbrinjavanja, specijaliste palijativne medicine. Ali vi date preporuku za taj multidisciplinarni tim. U ovoj teškoj bolesti suština je spojiti znanje sa prepoznavanjem i preciznost u dijagnostici. Koliko puta ste se sreli u životu sa pogrešnom dijagnozom? Budite iskreni. Pa, naravno da ću biti iskren. Mnogo puta. Nažalost, mnogo puta. Razlika između, da kažem, onog što sam ja naučio kao student od pokojnog profesora Milićevića, on je bio moja zvezda vodilja, on i doktor Putnik, profesor Tomin. Niko od njih nije živ, jel? Ali sam najviše bio vezan za profesora Milićevića i od njega sam naučio kako treba pregledati bolesnika. Kako? Imate oči, imate uši, imate prste. To je za početak dovoljno. A za tumore, neophodna vam je lupa, za tumore kože, za osovine tumore, krojački centimetar, odnosno da izmerite u milimetar i naravno da imate dobar trening, da prepoznate na pregledu da li je nešto zloćudo ili ne. E, to je suština. To je znanje, iskustvo, šta? Najpre znanje dopunjeno iskustvom. Mogu reći i dar. Tako da bez tog dara, bez tog poklona, možete biti dobar, veoma dobar, ali izuzetan. Bez Božje promisli ne postoji. No matter where you are, at every bend in the road, remember near or far, you've got family to share your load. The trip may not be... U razgovoru sa velikim brojem vaših pacijenata, pripremajući se za ovaj razgovor sa vama,
Ja sam došla do jednog podatka koji se pojavljuje u svakom svedočenju vašeg pacijenta. Da vi u razgovoru s pacijentom nikad ne izgovorite reč kancer, ne izgovorite reč rak. Vrlo pažljivo baratate rečima koje još uvek u našem društvu označavaju određenu vrstu finalnog, nečeg lošeg, nečeg što nema dobar ishod. Je li to podsvesno? Nije podsvesno. Nažalost, u trećem milenijumu čućete da ljudi ne žele ili ne smeju. Prosto postoji, da kažem, taj neki strah da se kaže rak, nego kažu od one bolesti. Pa kažu još i ja ne volim ni da prođem kroz Pasterovu zbog Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. Naravno, kad znate da neko ima zloćudu bolest, ja se bavim solidnim malignim tumorima, najpre tumorima štitice žlezde, rakom dojke, melanomom kože, i uopšte onkologijom, ali kad je u pitanju konkretno pacijent, saopštite mu istinu. On mora da zna da ima nešto što je ozbiljna bolest, ali potencijalno izlečiva. E, to je suština. Da pacijent zna da mu ima leka. Odnosno da će proći kroz brojne terapije, i što više terapije, to bolji ishod, ali će na kraju biti zdrav čovek koji će doživio svog posla. To je suština. Dobijete zdravog čoveka. Bez obzira što je oboleo od zloćude bolesti. Pa, da pripremam jedan članak. Recimo u Francuskoj od 2005. do 2012. godine petogodišnje preživljavanje od raka dojke je 87%. Dakle, rak nije bauk, rak je izlečiv. Naravno, u inicijalnim stadijuma su najbolji rezultati. U prvom, drugom stadijumu. Ali i u četvrtom stadijumu postoji mogućnost da nekom značajno produžite kvalitetan život. To je suština. Jer danas su zloćude bolesti u zemljama u razvoju, kakva je Srbija, na drugom mestu ili skoro jednako ljudi oboljevaju od kardiovaskularnih bolesti srca i krvnih sudova i zloćudnih bolesti. A u visoko razvijenim zemljama najčešće bolesti su zloćude. Da li zato što stanovništvo stari ili zato što smo izloženi brojnim faktorima rizika, počeo od duvana, duvanskog dima, alkohola, gojaznosti, ali i raznih trovača, počeo od genetski modifikovane hrane, koja je preopasna, i raznih zagađenja, industrijskih i automobilskih. Ja sam rođen na Goliji. To je prelepa planina. Ali tamo u centru, gde je odvraćenica, gde su tri opštine, Ivanjička, Studenička, i, odnosno Raški okrug i Raška kao grad i Novopazarska strana. Kako uđete u šumu, tako ima više plastičnih flaša od drveća. I to je pretuž. A to nije samo na Goliji. Se mi sonjeraj dal cielo cadrò se domanderai da qui risponderò. Veoma često, u stvari sve češće, kažu da je okidač za pojavu raka stres. U razgovoru sa pacijentima, šta je ono što vi primećujete? Šta je ono što je vaše lično zaključivanje, jer imate jednu veoma, veoma bogatu karijeru, iskustvo? Šta je ono što bi vi kazali?
Zapravo ja nisam siguran da je stres najvažniji, zapravo nije. Ali sve skupa, taj balans u telu negde popusti. Toliko je odbrambenih mehanizama u ljudskom organizmu da je pravo čudo da uopšte bilo ko oboli od raka. I naprotiv, toliko je faktora spolje i iznutra da je pravo čudo da svi ne umremo od raka. Dakle, ja lično mislim da mi još uvek ne znamo pravi uzrok kancera. Kao što je svojevremeno bilo najčešće tih infektivnih bolesti, epidemijskih razmera, od kuge, kolere, tifusa. Pa onda došla tuberkuloza, sad je to kancer, posle kancera, jer u razvijenim zemljama polako pada smrtnost od zloćudnih bolesti. To se dešava i kod nas. Su dobre vesti. Od raka dojke pada smrtnost u Srbiji. Mada mi po broju novo obolelih smo negde u sredini u Evropi, na 12. mestu. Ali po broju umrlih, nažalost, zbog kasne dijagnostike smo negde na tu drugom, trećem mestu sa Hrvatskom. No matter where you are, at every bend in the road, remember near or far, you've got family to share your load. The trip may not be bliss. Vidite, vi kada govorite o tom ranom otkrivanju raka, znate li vi da je jako teško bilo koga naterati da ima obavezu stalnog pregleda i kada mu ništa nije? Kada idete kod doktora, kažu zašto? Kod nas ne postoji da vi idete kod doktora, a da vam ništa nije. Potpuno ste u pravu. Mi imamo screening za rak dojke, screening za rak debelog creva, odnosno debelih creva i rektuma, i rak grlića materice. To su tri screeninga koji su u celom svetu pokazali korist od rane detekcije. Dakle, to nisu pacijenti, to je, da kažem, uslovno zdrava populacija i treba da ode na pregled. Odaziv za screening raka dojke je oko 20-25%. Zavisno od opštine. Neverovatno. Ako ne bude odaziva preko 70%, nema rezultata. Tako da je ekstremno važno da se ode na mamografiju gde mogu da se vide početne promene u formi senki koje su tipične za rak dojke ili zone mikroklasifikacije. Jer ako se ne ode, dobit ćemo uznapredovu bolest. Naravno, i ta uznapredova bolest može da se leči. Prosto, ja ne znam zašto ljudi ne žele da dođu na te preventivne preglede. Plaše se. Da. Znate, ali taj strah je posljedica neobrazovanja, najpre. Ne mislim samo na medicinsko neobrazovanje. To je atavizam. Pa ljudi ne shvataju da ukoliko se ne leče, nemaju nikakve šanse da prežive. Naravno da se svi mi susrećemo sa pacijentima koji iz straha ne dođu na pregled. Onda gledaju i na kraju kad ih bol najčešće primora ili nešto drugo, kod uznapredove bolesti, onda se jave. Na sreću, sve manje takvih. Profesore, ja sam na ovaj intervju čekala. On je odlagan.
uvek je bilo neki preči stvari i onda smo ga pomerali i onda sam došla konačno kod vas ne samo da čujem sve istine o tome kako vi gledate na ovu bolest koju uspešno lečite, nego da čujem možda vaše poglede na svet. A znate zašto? Zato što u ovom intervju ne samo svojim znanjem kao vrhunski hirurg, onkolog, vi zapravo i lečite. I zato sam došla. Ovaj intervju leči, znate? Pritom, istina je da reči, razgovor može da pomogne i da leči, ali ima još načina da se pomogne. Ne samo razgovorom i ono čega se u mojoj struci treba plašiti, ono što treba savjetovati mladim ljudima, da ne tapšu pacijenta po ramenu i da kažu, bit će to sve u redu, a u stvari ne može da mu pomogne. To nije način. I morate da kažete pacijentu da uz njegovu saglasnost ulazite u zajedničku, da kažem, borbu da se bolest prevlada. Budući da se ja bavim onkološkom hirurgijom u ovoj kući za 3 godine koje sam radio u Francuskoj, blizu 3 godine, ja sam u ovoj kući od 22. godine života, znači 45 godina, sad znate i koliko imam godina. I verujte mi, ja imam pacijente koje je porodica otpisala od pre 40 godina koji su živi. Imaju porodice, potomke, a svi oko njih koji su bili strašno zabrinuti za njihovo zdravlje više nisu živi. Tako da nije sve u našim rukama. Trebalo bi u suštini početi sa edukacijom stanovništva u obdaništu, odnosno u osnovnoj školi, da to nisu neke vanzemaljske bolesti, već su bolesti ljudi i ima leka. Profesore, kako ste vi lično otkrili da se ne osjećate dobro? Kako? Setite se, šta je ono što je vas upozorilo da ste možda bolesni? Setite se tog momenta kada vi svakodnevno operišete, vodite kliniku, veliki broj pacijenata čeka na vas i vi konstatujete, šta konstatujete? Kako vi lično, kao poznavalac, konstatujete da možda nešto nije u redu? Setite se. Naravno, ne moram da se setim, to je nešto što je ozbiljan izazov. Ja sam tog dana kad sam odlučio da idem na pregled, on su te večeri posle celodnevnih operacija i tako, osetio nelagodu sa desne strane trbuha. I naravno ne očekujete da imate upalu crvuljka u ovim godinama. To se dešava u mladosti, ima. Dešava se, jel, i inflamacija, odnosno zapaljenje. Sljedeći dan je bio petak i već sam tog dana zvao doktora Lukača da mi zakaže u ponedeljak pregled CT. Naravno, kad imate problem sa desnom polovinom debelih creva, posebno početni deo, to je nema zona. Dakle, to niti možete da napipate, niti imate tegobe u smislu poremećaja u pražnjenju creva. Dakle, nemate tegobe. Ali ono što je mene navelo da kažem, sam sebi postavim dijagnozu bez kolonoskopije, jeste osjećaj umora.
jer ja sam radio svaki vikend, svakodnevno, najmanje 12 sati, do 18 sati kad pišete. Naravno, ne možete samo da operišete, a ozbiljno učite hirurgije, moraju da objavljuje da... Dakle, umor koji je bio praktično hroničan i ja sam imao neke, i ranije, ali ne dugo, neke sumnje da mi možda počne deo debelog creva ne valja. A onda sam otišao u ponedeljak posle operacije na pregled, pa sam nastavio kad sam shvatio da sam, da imam ozbiljnu bolest. Ja sam opet nastavio da radim i tog popodne do uveče kasno, pa onda sutra dan ponovo operacije sa profesorom Davidovićem. Pa sam jednu mladu ženu koja je imala uznapredovali limfom u medijastinu u sredogruđu i bila intubirana, nije mogla da više da diše. Tako smo je potpuno zbrinuli i ono je dobro. Ali ja sam se onda vratio u institut i završio, iskontrolio si jednu operaciju, onda završio još jednu, pa bio poslednji sastanak i prošto izveštaj da sam vidio da imam i plućnu emboliju. I to sam dobio radeći u Novom Pazaru, tad kad sam ishvatio da imam tog petka u sred operacije, mala opresija u grudnom košu. Sreća nije bila masivna. I onda su me pripremili za 6 dana i... A šta ste osetili? Šta ste osetili? Malu opresiju, malo stezanje u grudnom košu iza grudne kosti. I to je prošlo. Ali na snimku pluća se ta embolija videla. Segment. Naravno, sa heparinom, mene su kolege na kliničkom centru, najprej profesor Davidović, koji smestio me u svoj kabinet. Tada sam vas ja izvala. Tako je. Ja nisam znala. Znate, ja sam vas zvala opet da vas nešto pitam, da vas nešto zamolim, da nekog preporučim. Onda sam vas pitala oko momenta ovog intervjua. I onda ste vi meni rekli da ste u bolnici. Onda sam ja pomislila da ste u bolnici, razumete, niste mi odmah rekli. A ja kakva sam, opet sam vas zvala i na kraju ste mi rekli, Miro, ja se ne osjećam dobro, ja sam u bolnici. Ja sam vas pitala, čekajte, imate operaciju? Kaže, Miro, ja ležim u bolnici jer meni nije dobro. Za mene je to bilo, kako da vam kažem, jedan moment kad sam se ja suočila sa time da je lekar koji pomaže svima, jel? Kome nikada ništa ne sme da se dogodi, jer on nama treba, bolestan. Razumete me? Ja me razumete? Naravno. Ja ću sada da citiram reči jednog mog prijatelja koji je, sigurno ga znate, profesor Dejan Ilić. Njegova jedna rečenica. Čuo sam da si malo poboleo. Naravno, ja sam se ponašao potpuno normalno kao pacijent, ali sam napravio plan, da kažem, u ovim momentima, u ovim uslovima najboljeg lečenja, ako mogu da pravim za druge, zašto ne i za sebe, tako da... Mislim, nije to lako, to nije lako pacijentima, ja to razumem, ali ja sam se trudio da radim. Pa vi radite? Pa da. Pa da. Nisam ni prekidao, ja sam dao ostavku na mesto direktora instituta, odnosno vršioca dužnosti. 21. maja mi je vlada to usvojila. Ja... I dalje pišem, objavljam, operišem, radim preglede i idem na Goriju. I danas ću. Sonja mi se ne vika, Sonja mi su Koliko vi mislite da je psiha važna u savlađivanju bolesti? Pa veoma. Sve je jako važno.
Sad, koliko ste snažni psihološki, to je dobar test, to je iskušenje. Psihološka odluka, odnosno način usvajanja problema je ekstremno važan. Ali ako ste ratnik, a morate u životu da budete i ratnik, onda se borite. No matter where you are, at every bend in the road, remember near or far, you've got family to share your load. The trip may not be